Dragi moji lepršavi, moji blizanci, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Vrijeme je za vaš tarotskop za sljedeću nedjelju. Pa da zajedno pogledamo ko je to. Nadamo se odlične i pozitivne energije imamo za moje drage blizance za sljedeću nedjelju. I ko što mi već znate, ovo su kolektivna generalna čitanja. Znači, neće nažalost da bude ovaj video za svakog blizanca koji mi ovo bude gledao. Ako ne bude ovo vaše čitanje, onda molim vas pogledajte mi naravno ako želite video za vaš podznak i mjesec, ako znate u kom su znaku i ako mi neko špijunira slučajno za partnera blizanca ovaj video, da znate, mogu uloge da su zamenjene, ali ne mora da bude. Vi ćete već da prepoznate ko je šta uradio ovdje. Ok, blizanci, i naravno za one koji mi slave rođendan ovih dana, ja vam želim srećan rođendan, da vam se ispune sve želje, da mi budete srećni, zadovoljni i uvek nasmejani. To vam želim, eto. A sada da pogledamo. Da pogledamo. Da je moon, uopštena energija. Moguće imate posla sa nekom ribom, rakom, isto tako. Nešto je neizvesno, nešto je neizvesno ovdje. E, da, pa evo sada će retrogradni Merkur. Jedva čekam, znači, je li vi sigurno, jel da? Žurka počinje i sutra je eklipsa, da znate. Sutra znači, sutra mirno, samo mirno sutra. Ako možete i da prespavate sutra taj dan. E, znači, ništa nemojte da mi se plašite sada. Ali ono nije, znači... Znači, izbjegavajte mi neke konflikte ili neke takve situacije, odluke važne itd. itd. I evo, retrogradni Merkur, konfuzija, energija, neizvestnost, konfuzija, znači, počinje retrogradni Merkur od 30. maja, sada da mi znate, pa do 23. u vašem znaku. Tako da, bit će malo konfuzije, malo, znači, ništa to nije tako strašno, da znate. Evo, i bivši će da nam se vraćaju itd. itd. situacije. Ten of Pentacles, Three of Cups, Death, imamo i Škorpiona ovdje. Ten of Pentacles, nešto je izvesno u vezi vaše znači stabilnosti, isto tako za neke od vas financijske situacije, porodice, isto tako može da bude za neke od vas, neka neizvestnost, nešto tu, znači, ne zna se još kako će, na koji način, baš to ovdje, znači, imamo situaciju, ali ajde da mi to malo više informacija dobijemo. The Star, Sun, najsrećnija karta, pa sada sunce u vašem znaku, tako da iskoristite, iako ovaj retrogradni Merkur, ma kakav, ne može nama retrogradni Merkur ništa, ali tako, znači, ja nisam blizanac, ali, znači, ne može nikome ništa, to hoću da kažem, evo i sunce, znači, imate i Veneru, imate Merkur, znači, i sunce u vašem znaku, tako da to je jako dobro, jako pozitivno. Star, Vodoliju imate ovdje, imate neku nadu, nešto mi se ovdje nadate, neku želju, nešto, baš što vam je, neki san, isto tako za neke od vas, nešto što vam je jako, jako važno za vas, za vaš život. The Sun, najsrećniju kartu u tarotu, isto tako, koliko god sada je nešto neizvesno, sada je nešto konfuzno, baš neizvesno, to ovdje osjetim, znači, evo jasnost u vezi te situacije, nešto će ovdje da se razjasni, imamo ovdje i Vodoliju i Lava, moguće neki Lav Vodolija za moje blizance. Knight of Cups, ponuda neka, neki šarmer ovdje ili šarmerka, znači, sa ovim ružama, vidite ovo, moguće neki vodeni znak, isto tako. Ajde da mi to malo, znači, pokrijemo, pa dobijemo više informacija. Baš mi je drago što imate pozitivno čitanje. Da vidim, da vidimo, mislim, The Star, zašto ovdje imamo. Six of Cups, Five of Wands. Dušice, evo, retrogradni Merkur. Bivši se vraćaju, ko što sam rekla, evo. Nekome kome ste okrenuli leđa, moja čao kakao karta, evo, otišli ste od te, znači, osobe, situacije, napustili taj odnos, niste bili srećni, ispunjeni, zadovoljni, svađali ste se, itd., itd. Evo, Six of Cups.
Evo, Six of Cups vraćaju se, znači Three of Cups žele da se pomire ovde. Evo, da vam mediće ova osoba ko biće ko med, da znate, sa Knight of Cups ovde. Ali ova osoba ima i emocije prema vama, da znate. Moguće neki vodeni znak ovde, da znate. Ali imali ste sa tom osobom sve živo situaciju, znači baš puno konflikta, drama, itd., itd. Ajmo dalje da vidimo. Da vidimo. The Sun. Chariot, idete, vi meni pičite prema uspehu ovde, imamo i raka. Queen of Wands, vatrena ovde energija, Magician, evo mi vas, moji blizanci, dragi. Eto, Wands, puno komunikacije, puno komunikacije mi očekujte. Moguće, znači, imate veze i sa inostranstvom, isto tako, i s nekom osobom, ili poslovno, isto tako, moguće, znači, sa inostranstvom. Ili ste mi nekoga online upoznali, moji lepršavi, isto tako, i to imamo za neke od vas ovde situaciju, pa puno komunikacije, puno. Moguće, znači, neko da vam dolazi ovde iz inostranstva ili iz drugog grada, znači nekoga koga ste online upoznali, baš to mi je sada nekako osetim za neke od vas situacije. Imamo ovde i raka ili nekog drugog blizanca, lava isto tako, znači situaciju da mi znate. Ovo je nešto što ste znači manifestirali, to ste želeli. Definitivno, ovo je nešto što će jako da vas usreći. Znači, pa evo sunce u vašem znaku, sve znači sve je jasno i sve se poklapa, to hoću da kažem. Definitivno sve se poklapa ovde. Chariot, znači idete konačno prema rešeni ste ovde, jako ste samopouzdani, rešeni ste da idete prema tom svom cilju. Šta god ste vi to hteli ovde, da neki novi početak, ili je to neki novi, neka nova osoba, ili znači sa bivšima koji želite, neki od vas, imat ćete i tu priliku da razjasnite, odnosno da se pomirite, ako to želite, naravno. Ali šta god da je, pošto ovo su kolektivna, generalna čitanja, može da milione strana da ide, ali znači šta god da je, vidite kako je srećna ova, kako se oslobodila, srećna, radosna, bezbrižna, i bit ćete mi u toj energiji ovde, da mi znate, odlično. Da vidimo Knight of Cups. Ju. Sve leti. Da vidimo šta nudi ovaj sa ružama. Ili ova. Da vidimo. King of Swords, Hierophant, The Fool, imamo ovna bika, Ace of Swords, neko hoće da priča sa vama, to je ovaj bivši, ja bih rekla. Ovaj iz prošlosti, znači, ova osoba, vi već znate koja osoba, Ace of Swords, želi da priča sa vama. Ovaj što će da medi, što sam rekla, definitivno ponuda neka od njega, znači ponuda, ali, moji blizanci, da. King of Swords, ovaj, kada ga vidim u ovom deku, znači, ne sviđa mi se ni malo. Vidite kakav je on ovde. Nije otvoren za pravi, iskreni razgovor ovaj King ovde. On želi da priča, da, želi novi početak, želi da, pogotovo ako ste ga bloknuli, ako ste zatvorili ta vrata ovde. Da, bilo je ovde svega, bilo je ovde svega, ali to već znamo, nećemo da kvarimo ovo tako čitanje, znači ovu dobru energiju što ovde osetim, vrlo moguće ovde nešto novo dolazi ovde za moje blizance, pošto ova energija mi se ne sviđa ovo, ja moram da kažem ono što osetim, znači ovaj ovde, ovaj mi se ne sviđa, znači hoće da priča, ali da bude sve po njegovo. Znači, ako vi nešto kažete, ako vi izrazite svoje emocije, želje, šta bi vi hteli, na koji način bi hteli, kako bi vi hteli, šta bi vi hteli, odma ono, odma, ili ona, znači, odma ono ovde napada, odma se brani, odma, znači, neće da se izvine, iskreno, možda i hoće, tek tako da vas otkači, pa da dobije svoj cilj, znate? Ali on to ne misli, ili ona je iskreno, moram da
da kažem ono što osjetim. Znači, imamo ovna bika, želi novi početak sa vama, definitivno. Na vama je, ali ja ovoj osobi ne vjerujem, moram da kažem, evo, što osjetim. Da, pa zato je ovdje mun, konfuzija, znači, u vezi ove osobe. Sva je u magli ova osoba. Ajde da vidimo. Ove, držite se vi meni ovoga. Ovo novi, ovaj početak, ovo novo što je, znači, vrlo moguće da imamo ovdje moji blizanci, čak dve osobe ovdje iz prošlosti da vam se vraćaju. Sada mi to dolazi za nekoga blizanca. Znači, ovaj jedan, narcisoidna osoba, ovaj što mi se ne sviđa, što manipulira ovdje. I druga ovdje, isto tako osoba, vrlo moguće, znači, ali ova nije loša, da kažem, energija, to osjetim ovdje, za kog god blizanca ovo sada čitam. I znači, u jednom momentu imali ste jako velike cilje, nade sa tom osobom, baš ste željeli, baš ste se nadali da je to onaj pravi, ona prava. Znate, sve nade ste polagali, ono, kad sretneš nekoga pa ti bude wow, baš ste imali, znači, velike nade za tu osobu. I evo, znači, i ova osoba, znači, će da se vrati, i ova, da znate, evo, za koga god blizanca sam ovo sada čitala, a ovdje osjetim isto nešto novo, da znate, opasni ste mi blizanci, da vidimo. Izaberite vi meni ovdje pametno, ok? Vi ćete već da znate ko je dobar za vas, pošto ovdje, kako ćete da budete srećni, idite mi za tim. Jako je jednostavno, ili mi ova osoba, ova situacija, toliki smešak, znači, napravi na licu, znači, ili sam nasmejana, srećna, ili sam, ko, znate, jako je jednostavno i odmah znaš je li dobro ili nije dobro za tebe, tako da, eto. The runner, ko je to beže od vas ili vi od njih, ha? Runner in codependent relationship, da, toksična neka veza, fear of intimacy, listening to ego, neko se ovdje plašio, neko se ovdje plašio, bojao, znači, ozbiljne veze, intime, ne one intime, ono je, nego prave intime, da se daš nekome, totalno da se daš, znate? Seduction, to bi ja rekla ova osoba, ovaj bivši, ovaj, ne onaj bivši, ovaj. Seduction, attraction, flirting, dating, hooking up, temptation, bit će ovdje zanimljivo, blizanci moji lepršavi, opasni ste. Lightning, sudden change, da, promjena. Shocking news, surprise, epiphany. Očekujte mi neočekivanu, blizanci moji. Passion, strast. Opa, bit će ovdje svega. Insane chemistry. Like each other equally. Having fun. Opa, bit će ovdje. Znači, sve živo. Ajmo još rebel. Sa vama mogu ove otkačene. Brutalno iskrene. Ne mogu sa svima ove, pošto su malo otkačene. Get the F out of your head. Nemojte da nešto mi previše razmišljate, analizirate, znači opustite se i prepustite se, pošto bit će dešavanja. Get in your heart, it misses you. Nemojte da mi razmišljate glavom, nego srcem ovdje, za koga god da je ova poruka ovdje. Ajmo još jedno. F, shit is about to get real. Da, stvari će da postanu ozbiljne, dobre, ali dobre, to ovdje osjetim. You need a people around you. Trebaju vam vaši prijatelji, ljudi oko vas, da vas podrže u vezi nečega. Ajmo još jednu za moje ove blizance. You are the best thing to ever happen to you. Evo kako sam znala da još jednu moram. Vi ste najbolja stvar koja se ikada vama desila. To ste vi, blizanci moji, ok? Nemojte to nikada zaboravite. Go easy on your ass. Buy your own damn drink.
popite nešto, znači, ovde, opustite se, popite jednu čašu vinca, stop talking, evo ja, da prestanem da pričam, šalim se ja malo ovde. Znači, opustite mi se i prepustite se, pošto bit će dešavanja, blizanci moji, neće da vam bude dosadno ni malo, vidim ja ovde, okej? To je to, znači, što ja imam za vas za sljedeću nedjelju. Uživajte mi, za one koji mi slavite, još jednom sve najbolje vam želim. Ljubim vas i nemojte da mi zaboravite. Good vibes, only ljubim vas.